Evo kako izgleda kuća u kojoj smo se preselili, devojka i ja, na sred jezera, da, piše u naslovu mora, ali clickbait. Ovo su stepenice, a kako smo to stigli do ovde? Kao što možete da vidite, ovo je prvo romantično putovanje mene i Vanje. Gde si, Vanja? Ljudi, uputili smo se, znači neću, dobro je, neću da vam kažem tačno gde. Vanja, do sad nismo, da, ja častim. Naravno. Treba da jedemo za početak. Si imala priliku sa nekim do sad momkom da živiš na jezeru? Ne, nisam, ali imala sam priliku da se vozim u mnogo udobnim kolima, tu skrenim. Viš šta ona priča? Znači, a što, kako si to legla? Osjećam kako se kao legla? U autiću na sudaranje, koliko ti je auto neudoban. Pa ovo je sportski auto. Vidim, on ne zna ni da vozi. Sve sam odlično uradio. Koči. Koči. A ta sigurno će se sudariti. Ne znam što si retardira. New York obrok. Kako nema Novi Sad obrok? I ključe iz obroka Coca-Cola Zero. Da nećeš još nešto? Ne, hvala. Eto što priča. Šta ćeš ti, kamerman? Cheeseburger je. Ja. Šta pričaš? Jedan cheeseburger. Jedan cheeseburger, kamerman, hoće. To moram štediću. Može dva cheeseburgera, još jedan obrok triple cheese veliki. Pavlaka sos, pavlaka sos. I Coca-Cola Zero i pavlaka sos. Znači, mi tamo imati internet, signal. Zaista, tamo ni ptica ne leti, šta pričaš? Jesi sa Goldijem. Da li imaš dačka? Jesi sa Goldijem u vezi? Gde je Goldij? To je Goldij. Ide. Odgovaram na Možda pitanje. Možda sam najsrećniji što svi pišu za mene. Nemamo puno vremena, valjda neće pasti mrak, stižemo popodne, hvala vam. Jo, daj Bože da ti padne mrak. E, ali ti tamo moraš da kuvaš, da je, znači tamo ćemo ogladniti. Daj Bože da ti nestane struj. E, da mi da vozim auto. Ne može. Sprčio me ovde u dva kvadrata, znači... Ti od gore, pogledaj kako puno mesta ima. Nema puno mesta uopšte, znači niste svesni koliko mesta nema. Ovako a možda kad... zato što si devojka visoka, si 198. Nisam. Ovako kad želite da sedite... Ona je tu torbu, zato što ja kartu, ne znam, sveta, ne znam. Šta si sve ponela, pogledaj ovo. Da, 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 za svaki slučaj. Umoram. Videli ste koji auto Vanja vozi, roze boje, lajkujte ako želite da menjam onaj ja auto. Imam nešto vrlo zanimljivo što bi mogao da radim sa njenim Dragi, autom. Dragi, ali ti si rekao da ti nikad nikom ne daješ tvoj auto. Samo za klip dajem, ako slupaš to je onda content, ali ovako ti ne dajem privatno. I bacite ljudi, subscribe obavezno, idemo na 700.000, sad ćemo da jedemo, ne, na 800. A sad ćemo da jedemo i... Viš kako me sad nevira, ja da mi svi nerviraju, jesi ti u PMS-u? Da, bravo. Ok, pogodio sam. Znači, ne smijem da ti stavim na žulj? Ne. Biće dobar. Okay. Jel ima tu šta da se jede? Brate, ovo će tvoje. E, pa da, zaista obilazim šlepere, ti mi daješ McDonald's da jedem. Mislim, jel hoćeš da stignem u tu kućicu ili nećeš? Pa iskreno... I sad ja, recimo, ljudi, ako hoću, ako moram brzo da se predstavim, ona mi je stavila kesu. Eto šta priča, stavila mi je kesu pored oka i ne vidim sad retrovizor, izvoli. Može bilo što da se desi. Hoćeš da te hranim? Može. Evo vidi, tamo nimam. A imaš vaku u pičku. Ne jebo te, pokvari mi svaki klip. Želim da snimim sladak, ne mogu da velim. Gdje ćemo staviti ove naše Coca-Cola kad nam je ovo možda ovdje čak što se luži. Umeri ruku, obilazi me ovaj. E, čao. Eto šta priča. Po moja nova simpatija. To, ko je taj? Ne znam. Zar nisi rekla ne voliš auto ko vozi ispod 6.000 evra? Ispod 50 je sad. Okej, okay, znači ne spadam u to, ovo je manje od 50, znaš? Ovo je manje od 50, nije sad. A jebi ga, zato što je 2017. godište, ali blizu je. Ovo mi to, ti si propa. Ali dobra, imaš ovu foliju, pa ti je možda kao kondo sa sve folijom. Skoro pe, i dalje nije 50. Mislim, ja sam realan, ne košta toliko. Meni nisu jasni, muškarci ja bih lagala stalno. Bukvalno bi stalno lagala. Znaš kako to kažu? Muškarci lažu, a devojke se šminkaju. Jer ti izgledaš sa šminkom. Ne ti, bilo koja devojka, jel nije tako? Ili ja sam tebi bukvalno čak i lepša bez šminke. Ne, ti si prelepa, nego kažem ovako kod taša. Sad me čak i razmišljam, samo ti ovo zavrata tamo. Možda si čak dosadio. Gledamo. Lampa da istražujemo. Gledaj, gledaj, čovek nosi dezodoran, spunjač. Dobro, ovo je moja kartica. Ovo. Lampu si poneo, pa to nam je da istražujemo noć. Ti to nisi ni u preživljavanje nosio. Ovaj auto ima automatsko kočenje, eto flex. Hvala na hrani. Nema na čemu. Stvarno ćeš morati da mi spremiš ručak. Ručak na večer, popodne stižem. Piletinu, krilce i ćevape vidit ćeš. To je roštilj, to muškarci ovak spremaju. Ma ti ćeš u kuhinji to da spremiš. Što nisam, što nisi pastu kupio jebote i ti? Pastu za zube jedi. Ja već nisam bila pastu, četkice, ja sam pastu. Ja isto. Imamo žvake. Kako sam mu lepo ovako napravila haos. Što sam izmrvila. I meni ovdje izmrvila. Strašno. Da. Što, stavila si nogu tu? Da. Ovo čistit ćeš mi auto ceo. Do kraja, od početka do kraja. I ovo što si mi namrvila. I što ti ispod pisao. Što mi se padne ovo deblo na nas? Eto što priča. Bi ti bilo žao da ja umrem, a ti ostaneš živ? Ma Mercedes mi je žao, bre. A mene ti nije... Onako. Mene ti nije žao.
Ma airbag bi se upalio, ali mislim. Airbag bi se upalio, pa zamisli ovo samo prođe ovako kroz šofer koji... Ništa, ja zakočem, zakočem. Prošlo već, ja mrtva. Ej, a ti prizivaš takve stvari, šta pričaš? Da, ja samo želim da provjerim da li bi ti bilo žao. Bilo bi mi žao, opa, ovo je banger. Ajde, sporta. Banger. Naravno, kad ti bio mali, jesi igrao Need for Speed, ja jesam. Što ne pukne onamo iza? Pukao je tri put, kako nisam čula. Banger. Nećemo više polaći. Kome ti posvećuješ ovo? Pustilo te srce, ali moje telo nije. Kome ti posvećuješ ovo? Nekoj devojci. Kome ti? Što ti meni puštaš ove pesme? Ti normalno? To je samo izašlo. Ali mi ovde posvećaš pesme i ja to... Ljudi, stali smo, napravili smo jednu pauzu, znači samo ja brzo da pojedem ovo. Morali smo jednu pauzu, čisto da pojedem. Pogledajte kako mi auto izgleda, jer je ona htjela Mac Drive, ne vezi. Znao je s kim se smuvao. Sa Milom. Šalim se. Znam se mi dobro. Spravo se. Što nam je dobar ovaj TikTok, nadam se da mi ga ovaj put neće ukrasti. Ja snimim bomba TikTok, ja mu airdropujem čisto da ima reda radi, posle 3 dana lik kače snimak na TikTok. 400.000 pregleda, 40.000 lajkova. Ali riba nije objavila, 5 dana nije objavila video. Znači, vjerovatno ti ne treba. Ja snimim i za 3 dana razmišljam šta ću da snimim. Ona nije objavila, rekao šta ne treba. Nisam ja kao ti da samo razmišljam šta ću da snimim. To je moj posao. Kao gledamo kroz panoramu. Frontate ljudi, ovdje gore kamera. Kod Tare negde idemo, kod planine, tako da. Vidite, već smo u tim planinskim predelima. Dobro je, prvi put vozim po tim kao serpentinama. Išao sam s ovim autom na more do Hrvatske. Ma, ne smaraj, ajde. Po krivim cugama vozim. Serpentinama! Ajde, ponašaj se. Ovo na Alpim! E, u kuhinju. Ljudi, kao što vidite, stigli smo. Ovo je najčudniji parking za hotel, znači, evo vidite. Ne bi ti uletao, znači... Ne, ne, 4x4, nećemo izletati. Sad ćete da vidite gdje se nalazi kuća od Vanje i mene. Samo da vidim koja je. Znači, ljudi, evo ovdje negdje bi... Ja ne znam kako se silazi dole, kontaš? Pa sigurno se ne silazi ovuda. Dobar dan, gospođo! Eto šta radi, da reći. Da vidimo. Užasnije se ja. Znači ne mogu. Ljudi, kako je kućica? Gde živimo, Vanja? Gdje ćemo ove stvari poneti. A čekaj, da odradim unboxing. Unboxing kućice. Pa mi skočimo dole, ili? Možemo da skočimo. Gdje vidimo, ljudi, znači silazi se vjerovatno negdje okolo, aha, eno ih stepenice. Pogledajte kako je ovo dobro napravljeno, brate, romantično. Hvala puno Peručac kućicama, imate ovdje njihov Instagram što su nas ugostili. Tako da uzimamo sad polako stvari, izgledaš malo uplašeno, iskreno. Jesam iskreno, zato što je ovdje ovako put i da. Kao kameni. A to je kao romantično. Možda sam ponosan na sebe, ono... Da, kao da si me na Bali odveo. Pa dobro, pa super, realno. Ne, jako je lepo, ali sam malo iskreno uplašena. Uplašena? Ovdje ćemo da živimo. Okej. Okay. Vidjet ćemo ljudi koliko dana ćemo ostati. Jo, baš se malo vidjet ćemo koliko dana ćemo ostati. A ovdje nazad smrde burgeri, sve smrde. Ali sve smrdi. A ti ćeš spremiti ručak koji miriše. Jo, pa meni čak malo i to meso smrdi. Ma nije to, to je McDonald's. Jedna kesa, druga kesa. U, šećer. Izvini, dragi, kako safara Gepard ovdje? Nema, draga, moraš da ga klikneš. Pa ako ga klikneš? Što, nemam kao ono da otvorim Gepard. Zbog folije, trebalo bi da ne može zbog folije, jer bi što, se folija... Što, ja kao ne mogu ovako ne, da ozbiljno, ne znam, ne, možda je čak sjebano. A što ti treba iz Gepeka? Ništa, htjela sam da vidim što gaće. Imaš. Gaće. I nemaš ono zatvaranje samo, sve je nisko budžetna kola, ne? Po zvonu godi, imaš neki auto, možda si. Noću ćemo Vanja ići s ovim. Znači, sa lampicom. Idemo da istražujemo. Gdje da istražujemo po dubinama? Na Mount Everest gore, veri mi. E ti ponao kupać? Zašto? A nisi jel? Ne. Ja jesam. Ala, lažu da si ponela. Ne lažem. Ozbiljno? Ne lažem. Ala, fejkuješ. Ne lažem. Ja nisam ponela ništa. Ponela sam, pa si rekao da smo na jezeru, znači možemo da se kupamo. Pogledaj koliko sam ja svega ponela i to nisam ponela. Sti retardirana. Ali dobro, svakako me voliš. Kakav je to odmor bez kupanja, pitam. Romantični. Možda sam najgledan. Romantični dok se kupam sama. Kako si ti znao da smo mi tačno ovdje stigli? Da, ja sam samo smoto negdje. Evo ga, stigli smo. Ti kao to je to stigli smo. Pa da, pa lokacija. Ja sam shvatila, ti si bio ovdje sa Mijom. Okej, možda si najljubom morio nevojka. E, pa imam 40 kg u rukama, tako da možda kreneš. Ali ćeš poneti moje?
Hajde. A ne, ne, pravi momak, iskreno, pravi momak. Ništa ljudi, ulazimo, idemo polako dole da vidimo kako je dole treba. Ove stvari gdje su? Ne, stvari, ja se ne kupam. Ne, ne kupam se u jezero, inače se tuširam. Nisam ponela kupat ću žalje. Taman sam. Ali bila dobra ideja da jesam, iskreno, bila bi dobra da jesam. Ali iskreno mislim da je voda prehladna, mada bi se iskreno okupala da je to prije. I Michael, Dracula, ja nemam sve. Izvoli, evo ti stepenica. Ajmo. Mama je napisala, pozdrav za Gulpija. Mama? Mama. Možda je čak mama voli. Budući mama te voli, ne, mama ga stvarno voli. Ajmo dole, ljudi. Joj, ci, iskreno, ne molim, teš poginut. Samo da vam kažem da su stepenice malo klimave. Ajmo. Ja, što je slatko. Vidim da je slatko. Možda je čak i bolje od Balije. Ovo nam je prevozno sredstvo. Da, da. Dobar dan. Ćao. Dobar dan. Ćao, dobrodošli. Bolje vas našli. Opa. Možda padnem uskoro. Opa. Hvala Vanja, drago mi je. Opa. Možemo? Možemo, nije nikakav problem. Aha, to je taj patent, okej, patent. A mi možemo isto sami, bez vas, da se vozimo malo naprijed nazad kad mi je dosadno. Top. Ekstra. Tebi će biti dosadno. Ne, nego kažem, čisto malo da se provozamo. Tebi će biti dosadno, ne kapiram. Ne, nisam to mislio, nego razumeš, da li smijemo da koristimo to u slobodno vreme. Možda imaju kesem. Mislim da se udavim. Ne. Jako je mirno. Jer neće niko da mi auto nešto. I bila bi stvarno ogromna šteta. Karma, instant karma. O, što ne upade. Što si ja upade? O, samo kako se ima. Kilogram. Jao, što je lepo. Jao, što je lepo. Jel slatko? Jo, majke, vidiš kako je dobro. Možda sam te dovoljno nema. Ja, baš je romantično, majke mi. Wow. Dobro. Kako je dobro. Ja bi ovdje ostala 10 dana. Sam mi se budiš se i ovo te doček. Sad će ona za story sa filterom. Dobro. Naravno. Znaš ono, good morning. Good morning neighbor. Danje vesto ono od good morning. Ono. Nebitno. Kao, dobro jutro komšije. Komšije šarani ovo ono. Koliko tu može ljudi biti duboko, što mislite? Prelepo. Na Wi-Fi da se povežete. Imate Wi-Fi? Ima. Opa, ima, ima signala. Svega. Ide, bravo, mogu da live streamujem. Tutorial ću da vam pošaljem za roštilj, najbolje da. Ima tutorial za roštilj? Ima tutorial za roštilj, to je za mene, znači, bravo. Ja za kuhinje, za žene. Moraju nas pretvome, znači, spavaća sol, valet, topla voda. Top, top. Top, hvala. Hvala vam puno. Ja begam, niste mi rekli da ću i ja da se snimam, da se malo sredi. A dobro, šta to gleda, možda 700.000 ljudi, nije mnogo. No dobro, da smo mi to jel? Pa ovo je bilo neplanski, ja nisam dala uopšte da dolazite. U, koliko je duboko da ja skočim patikama? Možeš slobodno, koliko i na glavu, i pa zavisi, ide, znači od 20 metara pa sve dublje i dublje. Oh, 20 metara. Google Donator nije ni metar. Neko samo da kreni 29, otiš ti ili drugar ili bilo ko da vrati ovaj ponton kod vas. Ajde, sad ćemo nas dvojiti tutorial zajedno. Zapravo ovaj konopac je taj koji ga transportiše. Yes, yes. A ovaj tamo što je, znači, na pontonu, on se veže tamo za stepenicu, bilo gdje. Za stepenicu, da. Da, top. Samo neko mora krenuti sa mnom. O, sad ćemo mi tutorial. Ajmo sva trojica. Ajde, hoćeš ti da vuču, da te tako, vidimo znači, sad. Znači, kako, ovako, a? E, tako, to. Je li može gore nešto da se istražuje, gospođa, nešto da idemo negdje, da bude ono... I malo horora. Horor. Pa ne bi baš ovdje se i kamenje malo otvite. A, ima od drona, jel? Da. Znaš šta je najbolje da vidite? Vidikovac koji je u blizini na 5 km zelenika. Znači vidite sve, kompletno jezero, kompletna drina. Ja želim prijatan odmor. I ja vama želim sve najbolje. Vi radite za TikTok, jel? Ili kako? Ma da, za TikTok. E pa eto, mogu da te predložim i za neke druge slave. Može, golden i to, golden i to. Ide house tour, znači ovdje, ovo je za Vanju kuhinja, tako da si srećan sa svojim novom kuhinjom. Jako je bezobrazan. A što sam bezobrazan, vidi gdje sam te doveo. Tako da, za Vanju. Dobemo kuhinju, pomoći da si rekao, dobit ću i kuvaricu ovdje da odmoriš lijepo dva dana. Kuvaricu, pa za šta mi ti onda u životu služiš? Jako ga samo pogledam. Dobimo WC ljudi kakav je. WC, brate, imamo bojler, a gdje se sve ovo, kako, gdje ovo ide, na primjer? To su pametni ljudi smislili, nemoj ti sad tako glupo da pokušaš da istražiš, pametni ljudi. Pa dobro, ja samo razmišljam o tome šta su pametni ljudi napravili. Da, nemoj ni da razmišljam. To je super, voda.
A ovo centrifuga, veš mašina, šta je ovo? Ne, ne, mora, tako da to što je... Ovo je respekt, brate, ovo ja nisam vidio u životu. Da, nešto prerađuje vodu, valjda, šta radi? Lepi ovaj kruška. I najmo ljudi dalje da vidimo šta još imamo, šta se zmeži. Idemo gore, drugi. Na gore, Dardron. Ajde, vidimo. Ne znam neče ajmo. Ja, stvarno lepo. Da, jako je lepo. Pogledaj koliko kreveta ima. Jako je dobro. Bruto. Ja, što će mi biti dobra slika za Instagram ovde. Brutalno. Što misliš, ovde može da se otvori? Može. Može, znači može onako da izvrši samoubistvo lagano. Nemoj da si me gurnu. Neću, zašto bi? Zato što ja bi izgubila ravnotežu. Ti meni da si cimno, ja bi izgubila ravnotežu. Jako je dobro. Čega još imamo zanimljivog? Jel radi struja? Opa, dobro je sve ambientalno. Da, dobro. Imamo ljudi ovdje prozočić. Pa fino je, nema šta. Ja misle, udario glavom, kunac. Nisam. Srce mi je stalo. Šta ti bi se zabrinulo da smo udarili? Jao, jako, iskreno. Ide jedan story. Jel smijem da kačem story, ne? Da, može sve. Pa je dobar story. Imam bolji story od tebe, naravno, kao i... Ja imam bolji YouTube video od tebe, ti nisi snimala 5 godina. Kako je ovo rivalstvo u odnosu? Nemamo mi rivalstvo. A vidiš to, ovi karburatori, baš se zanimljivi, ima sve ga, brate. Jel rekao karburatori? Pa... Što će ti veslo? Pa da te opičem po glavi. Top. Šta mi se neće. A u ovo se kao legne, a? Ja mislim da je malo mokro. Imamo i za ladno. Top, imamo i biljku. Biljku imamo. Da. To je tuja. E, a šta je tuja? To ti je možda... To je možda voć. S obzirom da je Vanji i meni mjesec dana veze, kupio sam joj svašta nešto, kao što vidite, kuhinska so za Vanju. To je moj poklon za tebe, za kuhinju, evo sve ovo je za tebe. Ne, ovo je tako za tebe, da, ovo je za mene. Šta još ima? Ovo je sve za Vanju, znači vidite kako sam ja dobar, znači sve će ovo da joj odnesem, pošto mora da ide u kuhinju, sve ću ovo da joj odnesem ovdje, tako da to je njeno omiljeno mjesto, sad će ona da pravi malo da ja nešto jedem. Sreći nam mjesec dana. Čega mjesec dana? Imamo ljudi crni sok. Ja ovdje pijesi čokoladno mlijeko. Voliš čokoladno? Ne, Biljana voli, ja ne volim. Ja sam rekao. Pomiješao si meni Biljana. Ajaj, znači ljudi, ja tu malo sam se zajebao. Imamo ljudi tu energetska pića, imamo vodu, crni sok veliki, crni sok mali, imamo somersbije. Crni sok veliki. Imamo piva. Ja ovo volim. Okej, okay, imamo, mislim da sam čak i jedan taj kupio možda. Ne, dva si kupio, možda. Da, okej. Okay. I evo ga, ovo je za kuhinju, znači da praviš tako da. Ne, to ima krilca. E, ovo su ti krilca već začinjena, pošto možda ne znaš. A to ti je začin za ćevape, kako budeš pravila ćevapčiće. I ovo mi jedemo pre treninga, ove čokoladice. Kada ćevapima treba začin? To ti je kao za roštilj, kao to što piše. Pljeskavačići i ćevapkići. A vidi. Ovo jedete pre treninga. Ovo jedete pre treninga. Stvarno se ne šalim, zato što daje, pozdrav za mojeg trenera, daje ti malo boost. Energiju ti daje. Boost ti daje, znači ovo nije nikakva proteinska čokoladica, ljudi samo da vam kažem. I potrošio sam ljudi 10.000, ali ljudi. Potrošio je 3.500 lozovče na malo lažovno. Okay. Što si ovdje još kupio? Još čokoladnih mlijeka, pa ti si baš mislio da ja volim čokoladno mlijeka. Zato što sam, ja mrzim čuo sam to, mlijeka. U Budvi sam to čuo. Zato što Biljana voli čokoladno mlijeko. Izvini, nisam mislio na nju. Ja volim iced tea. Nisam na nju mislio, ali dobro, mislim, nemoj biti ljubav. Kupio mi je fake oreo, sam ga znači, zove se Neo. Mogu bi ljudi ja ovo odmah da otvorim, znači brat Goldi malo da nazdravi. Ovo si kupio pivo. Ovo jebi. Jebi ga, nisam skontao da je. Ne, izgledaš kao da voziš zlatni Mercedes. Eto šta pričaš? Izgledaš. Ajmo ženu u kuhinju, šta ćeš da praviš? Oćemo ćevapčiće? Sad odmah da pravim. Pa zato što je prošlo vreme ručka, ljudi, 4 okay, nešto sata. Jel ti poslala tutorial kako se pali... Tutorial mi treba za... Rekla je žena da ima tutorial za ovaj uređaj. Jo, nije valjda plin i to. Možda čak nikada to ne bude znao. A unutra je li imaš? Zovije da tražiš tutorial. Uh-huh. Kaže, i ništa nisam preduzeo. Ništa nije uradio. A kako unutra nemamo? Vidi stvarno unutra. Stvarno unutra nemamo, ja sam mislio da imamo... Ej, jebi ga. Vidi, ona je legla. Umjesto kao prava domaćica u frižider sve da ubaciš, 10.000 sam potrošio iz Lidla. 3.500 si potrošio i kupio si Biljani čokoladna mlijeka. Nisam Biljani, jao. Zovi Biljanu da ti ubaci u frižider. Ne smije zbog Simija, inače možda i biti. Eto. Šta radi domaćica? Objavljuje story. Možda je ovo jako tužno. Stiglo nam je ljudi tutorial, kao što vidim. Stisne do kraja. Stisne do kraja. Ja, stisne do kraja. Nemamo upaljač 100%.
Mi 100%, ne pušim nijedan mikrofon. Pa mislim, realno ti ne pušiš. Jer ja imam u auto upajač. Imaš možda onaj za punjenje telefona. Čekaj, razmišljam. Čekaj, ti si kao sve poneo i onda nisi poneo upajač. Da, kao nisi kupaći, nisi upajač. Ostaje me. Šta si ti ponela? Si mozak ponela, nije ni to ponela. Ne, to nemam. Znao sam. A što me pratiš? Ne znam. Samo me nerviraš. A zato što sam nervozan, ne znam gdje da idem. Pa vjerovatno ovdje postoji upaljač. A gdje su tutorial za kako naći upaljač? Jel imamo upaljač od vas? Od vas, jer mi nemamo naš. Kakav idiot. Nemoj. Ima upaljač tu napolju. Gdje? Okej. Evo ga. Ispod ogledala. Bravo, sekund pre mene si. Okej, okay, okreneš ovo skroz levo. Čekaj, ste ovo otvorili? Evo sad smo otvorili i... Skroz levo. Evo kako se žena snalazi. E, nemoj ja da ovo upalim pre tebe. Hajde vidimo da li ćeš uspjeti. Jel biše O ili jedan kad se nešto upali? Jedan. Jedan kad se upali, kako to ne znaš? A ne znam. Gdje se sad zapali? Pa daj da vidim, vrati snima. Kaže, ima i šibica. Dobro, vrati snima. Kako za ovo vadi? Što bi se to izgledalo uopšte? A ja to ne znam. Nisam odim. Dobro, izgorit ću! Šta ti je? Čekaj, ne smaraj. Uvek samo vidim zlatnič. Šta jebe ti? Si vidjela ovo u klipu? Ne, ja mislim da nije. Jesi vidjela? Ne znam. Dobro sam, zapalio dobro sam. Zapalio ti se Rolex. Dobro fake, sam. Naravno. Dobro sam. Ali ovo dobro za video, ljudi! Nije ovo je bilo jako dobro. Mislim, nisam se povredio, ali dobro je kad se nešto ovako desi. Jel ovo treba da vratim? Da, da pokušam. Sam što nisi rekao da snimam. A kako nisi snimio, buraz? A ovo da me ja na nju i... Ala, laže da se ovo nije snimilo. Nije, majke mi! Ja htjela da kažem... Izgoreo sam ruku, kunem vam se, skroz ovako je plamen oko ruke. E, sad sam možda jako nervozan što se ovo nije snimilo. Ljudi, niste vidjeli kadar malo pre, cijela ruka mi je ušla u plamen s dlake ovim skinama. Taman depilacija. Jel voliš kad je lik izdepiliran? Da. A noge? Da. Ha. Majke mi. Majke. Dobre! Pa dobro, ja sam te doveo na dobro mesto. Baci ga. Gdje? Vod. Što neće sve? Ujevo, to si ga uhvatio? Ti si ga ubio, jao, nisam jadan! Nije sam vidio žive. Nije živ, više sad sigurno nije vi... živ, sad si ga ubacio u vodu. A ti ovako treseš kamerom da ne vidi ljudi. Jao, kamerman će umreti danas. Al čemu? Nemoj pričati. Povišica. Što ja da ne pričam? Uspio si, bez, kao ja što sam sjepao. Bravo. Vrati to lepo. Bravo. Dobro je, namješteno. Bravo! Bravo, došao je i taj trenutak da vidimo kako ona nešto pravi, kuva, prži, tamo, pere, smeta. Pegla, šta još radi? Smeta. Rađa decu, uskoro. Eto šta priča. Eto šta priča. Eto šta priča. Ja ću ljudi malo ovdje da legnem, da odmorim, van je javlje. A što ti sad odmaraš? Zato što sam ispekao cijelu ruku, čoveč, ja sam radio u rudniku. Istražuje ona. Kao prvi put se snalazi u kući. Bito da je on legao, pogledaj. Da, bravo. Svaka čast. Znaš kako bi te sad otrovala? Da ustanem ja bolje. Nemoj da mi sipaš neku bubu u supi. Da vidimo. Možeš Smrdović ovdje? Nije, pa dobro, bili su 6 sati u autu. Što nisi pao na frižider? Ja imam frižider za auto. Ajmo da vidimo da li može nešto sa noktima ljudi koji bukvalno imaju pola metra da uradi. E, slušaj. Kako je retardiran. Jel ti treba ulja? Šta je? Benzina? Šta ćeš da ti donesem? Pa donesi ulja. A, hvala ti. Ide ulja. Ovo kao treba da miriš na Leskovac. Da, na Leskovac, na Beograd na vodi miriše. Što ulje nisi otvorio? Ajde, gledaj kao crvići, gledaj. Kao onaj Chubby Bunny, znaš za taj challenge? Ne izgleda kao Chubby Bunny, gledaj kao... Koliko da cepnem, mnogo? Ja ću. A čekaj, ovo treba da se otvorne. Da ti pomognem. Ovo ulje uopšte nije onako kao... Kakav idiot retardirani! Baš, dobro, dosta. Kako mi pomažeš? Nemoj toliko, molim te. Kako, ja ne mogu da se nagledam ovog pogleda, da ga se nagledam kako lepi. Imamo ljudi ovdje i komšije, kao što vidite. Znači, ovdje je Jovica. Sa devojkom. Vidite ga, ovdje je pored Jovica. Jovice! Neću. Šta je ovo, brat? Lodo jaje. Aha, ovo je možda na boost. Ne znam za šta je, ljudi. Pišite komentare. Bravo. Bravo, žena. Za šta sam drugo s tobom nego da mi kuvaš? Još ja baš dobro kuvam, jel da?
Da, zapravo izgleda nekako ti priliči da stalno budeš u kuhinji. Pa da, samo dok ti zarađaš para. Okej, okay, to je respekt. Pa naravno, momak je tu da obezbedi porodicu. Bravo, ljubavi, sve sam te naučila. E, sad bi mi trebalo nešto ono da okrećemo, ti tu verovatno nisi donao. Si kupio senf. Senf? Jao, da. Moliš senf? Ne, nego to je kao... Ja vidiš, on čovjek ni ne zna. I u što ovo gadno izgleda? E, ali ona za sve kaže da smrdi. Šta tebi miriš, aj reci mi? Znaš da mi je to mnogo zanimljivo? McDonald's. Oh. Vidi se. Evo ga, pa dobro je, jako sve izgleda. Riba se neka čula sad to. Ima vegete. Vegeta. Vegeta. Mogli bi kamerman i ja po tri piva, a? Beli luk, oš, bravo. Oš, može tri piva da popijemo. Vas dvojica tri piva. Po tri piva. Pa ne možeš, ti ne možeš. Što? Kamerman može, ti ne možeš. Što mi ne daš? Zato što ne možeš da piješ. Pa ne idemo nigdje, idemo peške u planinu, ne vozim sad. E, ljudi, ja ću vama da radim test, da vidimo da li rade utičnice. Napolju, ono neka nasumična utičnica. Radi, bravo, bravo, za utičnicu. Da se dopuni. I piletinice, ali kako? Ali vidi, ovdje je vrelo. Ja sam isto htio da kažem da ti tu ne greje plin toliko. Mislim, znam ja mnogo toga. Zato sam ispružio cijelu ruku i kamerna nije snimio. E, sad ću znači kantav džubre. Sad ću vidjeti. Otelike kuhinje koje je njen prostor gdje ona radi tako ona. Ne vidi. Ju, it's on a kant. Izvoli. Možda li zajebaš? Što se uvek čuje ovaj difuzor unutra. Ja ću vam ovo operati. Čovjek nije u stanju ni našu mesečnicu veze da bude privatna. Sve mora da snim. A, dobro je to. Ljudi, živeli? Klasičan Srbin. Klasičan Srbin. Žena radi, on ne radi. A šta ti radiš? E pa dobro, onda ću ja ovo sama jesti. Ko ti piše, daj da vidim. Nebitno. Lolololo, ovo je baš loviskano. Ne zaslužuje te da čuje. Ne zaslužuje ona da priča s vama. Dođi vam. Čemu da ispričam? Nećeš da mi pokažeš ko se s tobom dopisao. Ali nemoj da kažeš naglas. U nedelju sam bila ljuta na njega i on mi šalje kao hoćemo da snimamo klip i ja ga iskuliram na WhatsAppu. Šalje mi ono opet kao koliko si mi iskulirala, ja ga iskuliram i na to jer ja nemam sin. To je najgore, nema sin na WhatsAppu, imaš sive kvake samo. Zašto to radiš? Da ne vide ljudi kad sam ih sinovala i da mogu da ih sinujem lagano. I uglavnom i onda je mi pisao na Instagramu i ja mu samo poslala glasno izvini, ne radim nedeljom. Da, poslovne da, ponude je, od ponedeljka. Da, poslovne ponude, pa nisam ti ja televizija, da razumiješ, idemo da bavimo. Žao mi je, dragi, žao mi je. Tako se ispostavilo. Dobro izgledalo, ali puno si stavila ove dugate. Imamo ljudi ovdje komšije, ali stvarno sam vidio drugi tamo. Komšo! Stvarno sam vidio nekog čovjeka tamo na drugom splavu, onom po redu vidite. Evo, ono, mama bravo. Se brine, kaže valjda ti neće biti hladno jer si tako bolesna. Pa da, bolesna si u glavu. Da, da sam ja bolesna. Da, uglavu. Šalim se, ajde, kupio sam ti Fairvex. Stvarno? Zaista ni ne znam šta je to, šalim se. Nisam kupio ništa. A da pojačamo malo, kako se pojačava? Ovo okreneš i kraj. Gde nam je muzika? Veselim se posle dva piva. Koje su ti to piva? Ne znam. Nacrtani slonovi. On čak ne pije ni najskuplje pivo. Lolololo, isto malo, baš opasno. I čak ne pije ni ice tea, onaj skupi, nego ovaj freeway. Freeway, ja ću se umjeti. Ali sam onda idemo taste test. Jao, kako je jeftino. Ima neki socijalni šmek. Proveravamo roštilj, imamo problem, znači ugasilo se. Evo, slušajte. Pa da, ne čujete zaista ništa. Ovdje gdje je piletina se baš nije ugasio, ali vidite, znači, već ko zna koliko dugo pokušavamo polako. Pada i mrak, pokušavamo baš dugo. Ja, šta si mi malo pre pitala, da li sam kupio? Hleb. Nisam. Znala sam da nisam. Samo hleb sam zaboravio. Ti si sve zaboravio. I upaljač i šta? Si kupio majonez, ketchup, neke tako stvari. Što ćemo jesti? Ćevape i... Pa... Pivo? Pivo? Ko jede pivo? Pa to se pije. Ko to... pije pivo uz ćevape sem tebe? Zaista svako na Balkanskom poluostru. Kupio ćevape svi. I čokoladno mleko. Pa če, to je za tebe za ujutro. Čokoladno mleko. Pa ti voliš ujutro, to je Biljana voli, ali to je isto. To je isto. Ne znam, ljudi, imamo neki problem s ovim, zaista. Peti sat pravljenja roštilja, da znate. Ovo je stvarno peti sat. Kamerman, ljudi, namešta, znači, plinsku bocu. Ja to nikada nisam radio, tako da... Mora povišica. Da, biće. Biće, kaže. Treba, ljudi, plinska boca da se prebaci.
I sad taj ventil se stavlja, ljudi, ovdje. Ova je puna, kao što sam vam već rekao malo pre. Nije do nas, vidite da smo menjali plinsku bocu. Nema veze, nema veze. Svakako smatram da su nas lijepo ugostili. Nisu oni znali da nema plina, tako da. Goldenita mi je sad rekao kako je on bio u fazonu. Svaka mi čast što sam se svega setio da kupio. Nije kupio ni salatu, ni majonez, ni ketchup, ni hleb. Dobro, bar ćeš da jedeš. Kupio sam leskovački sastojak. To ti je za ćevape. Grejelica unboxing. Kaže mi Vanja da ovdje treba plinska boca jer ona ima isto ovakvu grejelicu na svojoj vikendici. Tako da moramo plinsku bocu da prebacimo ovdje. Nije toliko jednostavno kao što sam mislio, ali nema već. Vidjet ćemo šta ćemo. Hoćeš me zagrliti? Neću. Mislim da se zaslužila, nerviraš me, zajebavaš me. Zašto me nećeš zagrliti? Neću. Zašto mi ne... Eto, jadna. Žene, mi smo jadne. Moguće ti mene nećeš zagrliti? Neću. Ne znam. Nisam služila. A zašto nisam služila? Zašto nisam napravila roštilj? Zato što me zajebava što nisam sve kupio, ne radi nam roštilj, nervozan sam, gladan sam i... I ja sam kriva. Upali mi taj blic. I ja sam kriva. Ja sam kriva. Ne. Kasnije, kad se najedem, bit ću srećena. E, tad ja neću hteti da se grlim. Eto, šta ti? Ćao. Samo pogledajte ovo. Kristijan, šta radiš to? Ništa. Izađi. Dobro mi stoje. Čekaj. Gde ćeš takav, izvini? Kamermana da vidim kako mu napravio roštilj. Sa perajima. On sluša zeru i... Na kraju ja nisam završila roštilj. E da, on... Zato što je hladno, hladno je. Da, nećemo, znači da se devojka ne smrzava. Kako si stavio? Šta si to stavio u džep? Da li si ti normal? Moramo da opet ponovimo ovu scenu, užasna je bila. Užasna je bila. Ne može. Gdje ćeš se rajma, idioti, poginut ćeš. Neće, veri mi. Malo ljudi otežano hodati, moram vam reći. Tako da, kako ti se čini burs peraja? Odlično. Ljudi, ovo će biti jako dobro. Banger. A će vapi su već gotovi. Što da se zajebavam, dakle da vratim. Bolji kontent za klip u životu nisam vidjela. Ovo nije lako, jebiga. I odanam se da ćeš poginut. Pasti svi. Da vidiš šta ona meni želi. Cijela kućica se pomera. Cijela kućica se pomera. A vidi kako dobro uveče izgleda. Alo! Jel se ozbiljno kuća trese, Vanja? Da! A life ima, brate. A nema za dve osobe, samo za jednu. Kristijane! E? Neko ti je tako jako, stvarno ćeš propasti ovdje kod mene. Ne glopera se. To je to, ljudi. Roštilj je gotov. Roštilj je gotov, videli ste i sami, tako da. Jel da? Da vidimo da stvarno ima riba, ljudi. Šta mislite? Opa. Bukvalno ljudi pao mrak. Okej, vidi se. Eno je riba, pogledaj, jel se vidi? Ne vidi se na kameri 100%. Se vidi na kameri? Vidim kako pada ono parče mjesa. Vidiš. Ko crv. A kako ribe ne osete meso? Možda su glupe, jel se vidi? Zato što ribe ne jedu meso. A dobro, nek probaju. Nek probaju. A što mi? Samo da ti kažem, ova krilica uopšte se nisi. Nemamo hleba. Jedino što trenutno imam je klipsi, jo. I čokoladice koje se jedu inače pre treninga. Ne smaraj, ajde, to je kod naših trenera tako. Nema komaraca za sad, da ne ureknem. Mi smo pogasili malo svetlo, zatvorili smo vrata kao što vidite iza, da ne bi ulazili komarci, tako da... Ja nisam ni vidjela da... Da, zatvorili smo sve. Pa kad se dopisuješ s onim? S kim ja smijem da se dopisujem pred tobom? Čekam da dođem kući pa se onda dopisujem. Eto, kako se daš si devojke. Sve vam jasno. To je ono kao na TikToku ona edit kao u mozgu devojke. Jedan lik Marko, Nikola, Dragan, Jovan, Boban, Zoran. Nema mi logike da neko ode u prodavnicu, kupi roštilj i neko bi hleba. Da se meni desilo, pa bih razumela jer ja ne jedem kao toliko često. Jedeš McDonald's, one cheeseburgere, one ovake masne. Pa ja sam zaista izgorao ruku, nemam više dlake na rukama. I evo ga ljudi, znači ja sam ovdje pripremio, ona voli da pije Fusti, ovdje imamo i nešto slatko i to, tako da... Stigla je hrana, okej. Izvoli, ali s obzirom da nisi se ti džabe sa mnom smugao, ovo ti je pribor. Aha, kao sa vlažnom maramicom. Ne s vlažnom maramicom da jedeš, nego da odešeš ruke. Dezinficiram, da. Ne premo sudove posle. Ne pere sudove? Aha, okej. Nego, nema potrebe da peremo. Da, ali ovu teglu ćeš opet. Teglu ću opet. Pa da. Aha, ovo nam je ketchup, jel da? Nije, to ti je kasnije da se poslušaš. Ovo nam je hleb, u stvari, kreker. Ja se plažim kako sam to napravila. Malo ste mi imi pomagali. Probali smo malo pre, onaj prvi, kako je. Ne, ti opet bio dobar. Previše si začinila, onaj baš. Pa i ove. Preterano. Jeste, iskreno, ali vjerojatno je ono za kilo mesa.
I budem baš žedan u njega. Zašto piješ alkohol? Moram. Ja sam onaj tip osobe, kad god nešto pipne, ja moram da se obršavam. Odmah. Zaista, znači, dok je jele McDonald's bio mi je maseni moj njen telefon, šta obrišeš? A nisi vidio, brisala sam. Ja kad jedem čips, ono pa se... Sadim kući pa se brišam. O, da obrišeš i ostane sve oni flipsevi. I nastavim da jedem i onda opet se obriš. Ili sam porčenica to da probam? Ne znam šta, možda je. A dobro sam ga ja začinjela. Aj priznaj. Sviđa mi se. Šta si? Ništa, soj i bijeli luk. A, kako ćemo se ljubiti? Ajde da probam krilce. I krilce, pali nam neka muzika. Pa dobio bi copyright. E, krilce ćeš prvi ti probati. Nije prvo krilce. Da vidim da li je prvo. A vidite kako se ovaj pozačinjeno je crvenim i prstijom. Nekako kod je ljuto, a? Ili nije? Ja sam se istripovala. Da, ne, zato što je narančasta boja pa se istripovala. Mhm, nije joza. Nego izgleda, ja se vraćam na piletinu. Tebi je piletina. Piletina najbolja. Mhm. Meni iskreno će vapi, nekako mi je piletina suva. A kako može ćeva da ti bude najbolji kad si ga previše začinjen? Pa jeste previše začinjen, ali nekako mi je on zato i najslasniji. Znaš da mi stvarno nedostaje hleb, jebi ga. Baš nedostaje, iskreno. Ili neka buflica mala. Šta? Čega? Buflica. A buflica, okej. Buslica. Butkica? Ne, buslica. Buslica, to je neka beogradska reč. Ne, bufla. Bufla kao bufla s viršlom. Ne, busla. Pišite ljudi u komentari šta to znači, neobrazovan sam. Brate, upucaj buhtla. Buhtla? Da. Jel postoji ta reč? Postoji, vajda. Čekaj, da sad ispadam glup ili mi ne koristimo reč buhtla? Ne znam. Ne koristite? Ne znam ni kamerno, znači ja nisam ja glupa. Buhtla, okay. Buhtla, buhtla. Daj mi tvoj telefon. Na srpskom? Jok, na turskom. Daj mi tvoj to telefon. To više zvuči makedonski nešto. Buhtla kao... Buhtla. Znači sad mi tako nerviraš. Ne mogu se da ne znaš šta je buhtla. Kristijane. Voli, Vanja. Kao, kao ono hlebić mali, buhtlica. Kao što možete da vidite, imamo posetu u daljini. Ali ne znam koliko se dobro vidi. Znaš što iznenadio sad? Da, vidi, ovo je pedalina. Jeste pedalina, inače tučnik. Da, pedalina tučnik. Dobro, ne, nego tako izgleda. Ono na mom telefonu uporno nešto traži. Pa ne budi ti tako siguran da ja tražim nešto. Pišite komentari šta je ovo, neki mali brodić. Jo, koliko ti ovih tabova imaš? Tabova? Ono gleda što pretražuje, maj nemoj me zabavati, nemoj smarati, daj. Čekaj, tani dok sam buhtla. Šta je buhtla, buhtla, mali hlepčić, mali hlepčić. Buhtla. Ne znam, ne znam, mi to ne zovemo. To ti je engleski nazliv. Nije nazliv engleski nazliv. Mislim da je nazliv engleski, da. Ja sam oduševljen što imamo neke komšije. A vamo, vamo su ljudi malo preblejali, trebao sam onda da im se javim. Onda je kupio Neo. Znači nije imao pare za Oreo. A ste vas dve dosadne, ja ne Oreo. Nije imao pare za Oreo, ne. On je došao u prodavnici i rekao, danas neću da... danas Vanja neće jesti Oreo. Da vam ne bude mnogo tog keksa fake. Da, da, pa ja mislim da ćemo se prijeti. Kako ste obe bezobrazne, ja ne verujem. A ja se potrudio i ovo je od srca. Pa slušaj, onda je pomislio da ja volim čokoladno mleko. A zaboravio je... A zaboravio je da ti u stvari voliš čokoladno mleko. Kupio mi je 10 čokoladnih mleka. Kako mi se sad pije čokoladno mleko? Sad ću da ti donesem čokoladno mleko. Donesi. Pada kiša, jedna. Ja se smjeru tamo. Ja, Biljana, a sad si u klipu da znaš. A šta ti imaš da kažeš na to što nam je sad mesečnica? Ne, jako sam sretna zbog vas. Upala je telefon u bunar. Da, ništa se ne čuješ zaista. Ne čuješ. Ti drago što sam naša dečka koji se ovako dobro oblači. Ovako se dobro oblačim. Tvoj se odlično. Da, svi mi je skroz roz. Roz! Ono su nam mogu, tvoj se oblači odlično. Dobro, morate nas stilizovati. Ja mislim da vama nema pomoć. Neka ekološka katastrofa da se desi jedino. E, a mi radimo hiljadu drugih stvari, a vas dve znate da se našminkate i obučete, ali vam je talenat. Ubilo se, razumeš? Ja sam davno rekla da nemam njen talent, ali koliko ja obaveze imam u danu, ja se super obučam. U zonu talenat idem do solariuma, obaveza i to je to. Idem do Edema i umorim. Znači, ovo ima ukus 15 dinara. Ti si 100%. 24 dinara košta. 24 dinara. Ne izgleda ni kao 24. U tome je fora. Zato sad istražujem. Znači, jako je lošeg ukusa. I ovo vi jedete pre treninga. Pa da.
Pa da, pa da, pa da, idiot. Jo, koliko mi je smiješno. Ali, ti si 100% ušao u Lidl, našao radnicu i rekao, gospođo, treba mi da svaki proizvod bude ispod 100 dinara. Bila ti da ti je 600 dinara, meso je skupo. Jer ne postoji Oreo, nego smo morali da isprobavamo Neo. Ne razumem. Dobro si somer, što nisi sebi kupio fake Somersby? Nema toga, inače. Meni si kupio fake, a i ti sebi original Somersby. Nisi skromna, devojka, to ne ceni. Nisam skromna. To moramo da promenimo. Ne možemo da... inače, mi kaže to čovjek koji vozi zlatni Mercedes. Pa ali, to sam ja radi imidža. Mm-hmm. Ja, pa imam kod kuće Peugeot koji vozim stalno po gradu i košta 1000 eura. Mm-hmm. Pitaj mog mlađa brata da li često vozim Peugeot i skroz uživam u auto 1000 eura. Mm-hmm. Pa da. Ne znam što se buniš. Ovo ti je najgora čokoladica na svetu. I klipsi si kupio. Sad što ga znesem. On košta 80 dinara. I čudo što je račun za sve ove dvije kese bio 3500. Ovo ti je onaj party mix. Kada praviš party sa 10 godina. Nema veze, sve je bilo od srca. U sljedeći put bolje nemoj da kupiš ni jedan slatkiš, nego da kupiš neumestore. Neće vam ni jedna devojka ovo reći na dejtu. Kad ovako nešto kupite. Ali ja ću reći. Ovo! S ovim nemoj više ni u teretanu da si otišao. Napolitanka, to je lepa napolitanka. Što nisi uzeo napolitanku štark? Šta fali štark napolitanku? Nema toga u Lidlu. Što si išao u Lidlu, tamo je najjeftinije sve. Zato što je kvalitetno. Čalenci nisu me platili, ne znam što sam išao. Oni imaju veliki parking. Pa ne zna čovjek da parkira ono svoje retarne. Ovo je jedino uzeo skupo. 600 dinara sam dao na piletinu. Ne laži, to je pilotina koju je istekao rok, verovatno pa si na popustu za... Zaista bi se otrovo sad. 50%. Pa nije istekao, nego znaš, ono sutra ističe, pa si bio u fazonu danas. Pa danas ćemo je pojesti. Pa ja se i priznaj. Nisam. A sad preteruješ, majke mi, ljudi će svašta pomisliti. Sada će ti ljudi pomisliti. Pa pomislit će svašta, ovo si sigurno kupio sebi kao i taj Somersby. Ali to troši 15 litara, tako da ovdje. Pa sam ne bilo. Pa dobro i ne to... I moj troši isto. Moj auto troši isto, ti si muško, ja sam žensko. To ćemo vidjeti kad budemo snimali. Malo pada kiša ili si me pljunula od gore? Nešto je od toga, ta dva. Ne, vidim što ćeš uzeti. Dobro, to uzem. A voliš one velike? Ove volim sam. Ne! Od kečapa su, ti su najbolje. Idemo ljudi. Ovo mi dođe kao hleb. A si komplikovano, možda skočim i završim više. Gdje da skočiš? Tu. Aj, molim te. Ljudi, idemo. Želja bi bila. Eto šta priča. Idemo ljudi da istražujemo sad polako. Ono bi priča da ja mnogo pričam. Da, baš trtljaš. Idemo ljudi sad da istražujemo. Da istražujemo. Idemo da istražujemo tamo na planinu. Idemo. Idi sa njim. Ajde, klipci, pojedi, idemo. A neće klipci da idem. Što? Nisi meni zagrlio. Pa evo, sad sam te zagrli. Ajde, sada idemo. Neću. Aj, molim te. Neću, plašim se. Ma dobro, držat ću ti jazeru. Ma majmo, ako ćeš me ti držati ruku, sad mi je lak. Ej, kamerman, bre, imam nož. Ako me medved stigne, govdenito me spašava 100%. Sa svojih 72 kg. Baš izgleda kao da me spašava. Nas dvoje smo tu negde. Dobro, izgledam napucano u majici, zašto ima majicu ispod. Užasno si se obukao. Part 50, kako ti ovo pričam. Kako si dosadna, samo reci nešto lepo za mene. Dobar ti auto. Šalim se, imaš lepe oči. Gle, ljudi, šta ovdje sve imamo i ono što sam pronašao je knjiga utisaka. Nikad ništa zabavnije nisi smislio da radim od ove stvari. Nikad kuris. To je romantično kao čitam u knjigu. Utisaka. Pa dobro, pa nemam sad čitanku da ti čitam priče i bajke. To ima neki crtež. Niko ne razume šta je ovo. Spasiba, to je na ruskom. Spasiba, znam. Bio je neki Rus sa detetom, znači ovo dete ima flomastera i to sve. Planina, ona tamo, ovo dete je pokušalo da nacrta. Misliš da je baš to tamo preko puta? Da. Ko ti piše opet? Simpatija. Još jedna! Knjiga utisaka je otišla. Moj utisak je da nemam više utiska. Ja ću da spavam napolju. Sa knjiga utisaka, to je to 5 stranica. Nema ništa, pa nisu pisali. Šta ćeš ti napisati? Šta ćemo pisati? Ja zamislim da onda dođe neko dete ovdje. Pa da, i budi srećno. Ajde, ti se potpišaš na jedno i na drugo. Može? Jo, kako ti je to potpis? Kako ti je to potpis? Imam ih više, imam i ovaj. Eto, evo je ovako bogu. Pa dobro, nije loše, ali mu je bolje. Češ to da kažem? Best weekend ever, najbolji weekend ikada. Vidimo se ponovo, Sarah. Vratit ćemo se, najbolja kućica ikada, Ana, Dunja. Koliko ih je? Đura, vidi koliko ih je!
Njih 20 ovdje je bilo, kako nije potonulo? Htio sam da vidim, da provjerim zajedno s vama da li imamo, vidite da ovdje imamo bojler, brate. Ovo prebaciš na haj, volim kako vajbujem. Vidimo ljudi da li ima vruće vode. Ječe ugasilo slučajno svetlo. Ja dobila mail, mislim da znam gdje se nalazite. I ona pisala gdje. A mi je odgovorio, a boš je creepy mail, zamisli neku znaka u... Ali dobro, mislim ja sam objavio i TikTok i Instagram i ti se ga djela. Dobro, tako da, ali kako creepy mail, mislim da znam gdje još se nalazi. Još mi je auto gore, da, malo je... Baš me briga za tvoj auto, ono, moj život je ovdje u opasnosti. Opet rizikuje svoj život zbog vaših ljubih pregleda. Dobro, generalno, žena je rekla da je... Stotinak pregleda. Slušaj, dobro, četvoro ljudi gleda, naši roditelji. I moje mama i tata. Pa to. Generalno, okolo je dubina 20 metara, ne može niko da te napadne. A šta ako povuče sajmo? A misliš kao soma, neće, ko će se setiti? A da mi zaključujemo ove vrata. Ako smo preživljavanje preživjeli gdje su pucali gromovi oko, nećete nije ovdje ništa. Ja, koliko je bilo strašno. Gledaj, sad malo ljudi detaljnije, kad smo jeli i sve to malo iskrolirali jedno pola sata, kako se pali ova grelica. Vanja se ovdje ljudi sklupčala, znači ne znam... A nije prehladna. Što ti je tako? Jako mi je hladno, znaš te kako bi ja tebe valila kad bi mi ti donio sebe neko. Pa normalno je na guglavu ljudi na ovu gore drvo. Vada je toliko visoka. Ne, ti si mi donio to iz omiljenog kreveta i ja želim da spavam u tom krevetu. Jel moguće da si to uradio? Iz omiljenog kreveta, ono svaki krevet isti. Nije taj poseban. Svaki isti krevet. Sad ćeš mi isprljati to samo. Svaki krevet isti. Garniturom, čekaj da skinem bar patike. Skini, ajde. Ljudi, probat ćemo kameraman i ja, znači plinska boca. Ovo je se uspjeti, morate prvo da donesem plinsku boca. Ja sam kao mala stalno išla sa tatom na vikendicu. Jao, što je sad mračno. Ju, ništa, zaista ništa ne odgovara. Ja ovo znam da radim. Ja ću vam priključiti tu plinsku bacu na tu grelicu, nije nikakav problem. Pa dobro, da, nije ti problem, ali legla si da spavaš. Nisam legla spava, ali ako baš moram da budem muško, ja u ovoj kući od vas dvojice. Nismo namistili plinsku bocu i sve smo mi uradili, a ja sam spržio dlake sa ruke. Okej. Možda je ovo nešto najteže što sam s jednom rukom. Nećeš znati da uradiš to. Ma veruj mi, ja ću to da shvatati. Jeste ga, to je to, namontirali smo to. Jaj, pa radit će ti ovo. Samo nek stoji tu iza, kao ja ti ne bih. Otvori plin. Zavezali ste ga kao da ga nikad nećete otvoriti. Ovo je kamerman kleštima, znaš? Kleštima, pa nikad nećete. Da, ovo ne može rukom. Ne može rukom, mora kleštima. Znači ja da ti skinem šminku. Ajde. Kako? A, puno šminke, pogledaj ovo. Debilu, nemam ništa skoro. Fake. Znaš kako si ti posobrat? Dobro, nemaš. E, zato što me ti maziš po licu i da imam... Kako treba, ajde pokaži mi. Treba da drljaš, da drljaš. Ajde, ajde. Sad si je stvarno malo čak i grub možda. Možda čak. Dobro je. Što ti... E, neki peži tamo. O top, skinuo sam ti. Ej, uključi me ovdje. Sad ću da ti utaknem. Nema, tu ja mislim. Nemam gdje da ti uštekam. Tamo. E. Možda ti... Ti zaključa vrata. Jem. Nemaju kako da nam uđu, Vanja. Nemaju kako... A šta ako ovaj čika nađe? Čika. Neće niko. Ljudi! Laku noć, ljudi. Idemo da spavamo. Ćao. Laku noć. I dobro jutro ljudi, kao što možete vidite, brat Goldi je ustao, znači, poštovanje i dalje spava, odlučio sam da napravim kafu, tako da, ako ovo mogu da ovako, jel kamerman? Jeste. Ali isto ću se zapali. Ljudi, nema plina, znači pogledajte koliko smo zagrejali, nema. Svanulo je, vidite kako je lepo napolju. Ajmo malo vrati da vidimo, jel svež vazduh. Da. Ima ovaj boost. Kako lijepo. Da se javim komšijama. Dobro jutro! Što odzvanja. Ide! Nisam još imao ikad ovaj osjećaj da ovako. Alo! On ga čuje i vamo i tamo, ne znam ljudi da vi čujete. Baš je fino, brate. Ti da vam pokažem gdje je ona. Ne znam da li vidite. Ne znam da li je živo, iskreno. Ostavit ćemo još da spavamo. Okej, ljudi, kako da iznenadim za dobro jutro? Sa flašom vode po glavi. Sa piletinom od juče. Nismo pospremili. Jebi ga, kasnije ćemo. Kad se razbudim. Hladno, boga mi ljudi, znači jebi ga, ovo je planina. Kada sad je već malo hladno, do dušu nisam ponoja. Ovo je novi crven. I ništa. Kao da imam prazan. Ćh.
Jevote, koji je problem s plinom, nisam znao da ovo. Još malo da probam, ako ništa, onda ne mogu da napravim kafu, nego čašu vode. Okej. Evo ga, za doručak. Za doručak. Dobro jutro. Nemoj da me polio. Neću da te polim. Ja sam da dođem zajedno da pijemo kafu, ali ja pijem čašu vode, nema uopšte ničeg. Neću, nego sam trebao da pijemo kafu zajedno, ali nemam ništa toga. Što bi te polio? Zato što sam... Rekao je kamerman možda, ali neću. Ali ja sam rekao da bi žao da mi... Nujmo. Znaš mi ovdje otvoriti da se smiješ? Pa moraš malo da se razbudiš. Kako je lepo, brati. To tek sad vidi. Sad tek vidi. Alo, kako je hladno! Što najveće, meni nije tokom noći bilo hladno toliko. Iskreno. Ja sam se zaladila kao kockica leda, pevala sam sinoć onu pesmu. Kocke leda, viski... E, to sam pevala. Ljudi, pošto mi je mega toplo, skinuo sam malo majicu, realno, je li toplo? Da, jako je toplo. Idemo ljudi do pekare nešto da jedemo, tako da... Zamislite, ja sad kućem jedem sama, ali ne znam ništa da uradim. Možda bi čak volio. E, idemo ljudi jesti negdje do pekare, brate. Uskrno, baš je toplo. Ajde ti sad vuci. Ajde ljudima, znaš šta treba. Samo vučeš. Jao, isprljaću nokte. Ljudi, htio sam da vam pokažem dok idemo do automobilskog vozila, tamo da vidimo da li mu se išta desi. Pogledajte, ja sam najružniji Devito, zato što imam veliku glavu. Evo ti mi oceni kakav sam. Pogledajte ovo ljudi. Ti si meni uvek 10/10. A što sam ja 10/10? Sad ću da kažem zbog latnog Mercedesa. Zato što si ti današnji datum. Okej, 10. oktobar. Okej, možda je najteže sa Devitom maskom. E, ljudi, ovo treba lepo da se veže. Vraćamo se brzo. Hoćeš dati ruku? Vraćamo se brzo, ajmo. Okej. Iz ovog kadra lepo nam je kuće, nisam rasvetu isključio, vidite, rasvet je dalje uključen. Nije bilo u toku noći nikakvih životinja, vidjeli smo jednog pavuka, to ste vidjeli. Onaj komšija sa crnim autom je otišao, kao što vidite, vjerovatno i on jutro se otišao do pekare. Da vidimo ljudi, je li sve okej sa autom. To je bilo to, Vanja, dođi, dodijemo klip. Jedva čekam sad da pojedem neki burek, nešto. Roštilj je bio dobar, svaka čast lijep roštilj se napravila. Šta imaš ti da kažeš? Ništa, da mi se jako spava i... Da ne imam snage da odjavljaju klipa i to. Vidimo se ljudi, uživajte, lajkujte klip, subscribe-ujte se, ljubio s brat. E da, možete da lajkujete i da nas zapratite na Instagram. Vanja Veljić i Kristijan Goldenito, jedan ljubio s brat Goldi, uživajte, vidimo se u narednom videu. Uskoro još jači content, verujte mi. Ćao ljudi! Kuk!